vidi. Ajde. Ajde. Bravo! Znate se na vas. Bravo! Nemoj više Peki, nemoj, imaš vrstu glavu, nemoj da teraš. Polako, sad malo. I meni se završi u glavu. Nemoj da mu daješ To ne valja. Ne valja stvarno, nemoj ništa. Peki, nemoj ništa. Aj! Aj, dođi, Peki, kod mene, dođi. Au! Pusti ga. Peki, nemoj više se vrtiš. Ne valja se padne. Neka padne. Izvolite. Nemoj da ga puštiš. Stvarno, nemoj da ga puštiš. Još. Koliko se vrti. Evo idemo. Aj napred na čovječe. A Teodora je jednom kad je spavala, mama je spavala sa njom, ona spava i slušajte nas. Teodora je spavala sa mamom i sada ona zaspala. Mama je bila dole, a ona gore. I kaže... Dođi vamo, dođi. I Teodora kaže u snu, daj mi trotine! Daj mi trotine! A mama pita, o šta će ti se tirati, Teodora, vi se spavaš? A ona nastavi, Peki. daj mi trotine! Daj mi trotine! A mama kaže, o šta će ti se tirati, ajde ulezi spavaj. Onda mi daj vodu! Nemoj da se vrtiš više, nemoj Peki.